ja sam Nevoj Šadenčić iz Krupca, znači jedan sam od helpovih dobitnika koji mi je to prva, znači, ali veoma bitna donacija za razvoj cvećarstva, jer ja sam proizvođač već nekoliko godina, tako da bi mi ovo dobro došlo, ova pomoć. Pa navena mi je tako što nemam taj veći malo prostor, pa plastenik nemam, znači nemam te police, nemam tu zagrevanje malo, to sam napisao, to mi kao potrebno, a ostalo drugo snaći ćemo se, bit će, znači i vremena iza toga.